Da, Beogradske vesti, ipak ćemo vidjeti nešto kasnije. Krećemo sa prvom najavljenom temom za danas. Dakle, usklađivanje zakona sa standardima Evropske unije je jedan od glavnih zadataka koje Srbija ima na putu evropskih integracija. A iako je veliki deo domaćeg zakonodavstva usklađen sa pravnim normama Evropske unije, zbog dinamike njihovog donošenja često se postavljalo pitanje i njihove primjene u praksi. A da je politička i ekonomska transformacija sredstvo, a ne samo cilj razvoja, izgleda da znaju i građani, jer prema posljednjim istraživanjima čak 68% njih smatra su reforme bitne zbog dobrobiti samih građana i bolje uređene Srbije. To je tema kojom počinjemo emisiju Srbija online, a naši gosti danas, na moje veliko zadovoljstvo, dakle Aleksandra Tomić ispred Srpske napredne stranke, Dubravka Filipovski ispred Nove Srbije i dr. Ivan Bauer ispred SDPS-a. Hvala vam što ste izdvojili vreme i što ste danas naši gosti. Evo da se upravo i nadovežemo na ovu najavu od kada je 2001. započet proces stabilizacije i pridruživanja naše zemlje Evropskoj uniji, pa do danas urađeno je mnogo, a tema dostizanja ovih evropskih standarda, dakle, ponovo je aktualizowana i u fokusu od kad smo formalno počeli pregovore, dakle, kada je održana prva međuvladina konferencija. Tom prilikom i domaći i strani zvaničnici podsjetili su nas da to nije moment za predah, nego za ulaganje daljih napora, pa evo u kontekstu ovog usklađivanja sa Evropskom unijom svakako da to jednako važi. Hoće koleginica Aleksandra, poštujemo što je iz Srpske napredne stranke kao stranke koja vodi našu zajedničku listu i koja uživa najviše poverenje građana. Osim toga, u Skupštini Srbije, pored odbora za evropske integracije, formiran je odbor za pridruživanje Evropskoj uniji, gde je predsednik iz redova LDP-a, gospodin Ivan Andrić iz opozicione partije, a ja sam potpredsednik tog odbora. Tako da ono što ste rekli je praktično uvod u celu priču, a to je taj odbor treba kroz zakonska rešenja da prati proces samog pridruživanja. Odbor za evropske integracije, on će konkretno da se bavi otvaranjem poglavlja, pregovorima i zajednički sa vladom Republike Srbije da učestvuje u tom procesu, a odbor koji se odnosi na proces pridruživanja je praktično onaj koji prati ceo taj proces i kako se sprovode ti zakoni. Ono što se pominje kao poglavlje koje će biti od velikog značaja i koje će među prvima biti otvorene jesu poglavlja 23 i 24. A kako su evropski zvaničnici rekli, među poslednjima će biti zatvoreni. Oni se tiču sloboda, vladavine prava i pravosuđa. U tom kontekstu napori svakako da tek predstoje. Upravo tako. Zato idemo na izbore da ovaj parlament dobije još veću podršku narodnih poslanika koji će biti deo vladajuće koalicije kako bi se evropski put Srbije ubrzanim procesom nastavio za donošenje ključnih zakona i koji su vezani za evropske integracije i uopšte za život Srbije kao zakona o radu, zakona o privatizaciji i stečanju, potrebna je što veća podrška i upravo su izbori 16. marta i zakazani zbog toga da bi parlament radio u puno većem kapacitetu. Da, otvorena su najteža poglavlja sada na početku pregovora. To je bila praksa i princip svih zemalja koje su ušle u proces pregovora sa Evropskom unijom, ali Srbija ima uvek uslov više. On je u startu postavljen od početka. To je Briselski sporazum i na neki način usaglašavanje Briselskog sporazuma i primjena njegova sa predstavnicima Evropske unije. Očekujem da će parlament dati veoma važan značaj nastavku evropskih integracija Srbije. Odbor za evropske integracije, već je dogovoreno, će koordinirati sve ostale odbore i na neki način obaveštavati o ishodima toka pregovora, s obzirom na to da je dogovoreno da pregovarački tim posle svake runde pregovora u Briselu Odboru za evropske integracije podnese izveštaj koji će posle resorni odbor podneti naravno ostalim odborima i celom parlamentu. Iako će možda parlamentarne aktivnosti, evo nadamo se posle izbora, tek možda dobiti na tempu, da li će se osjetiti možda pauza upravo zbog istih?
Ja bih samo da kažem nekoliko rečenica vezano za ova poglavlja 23 i 24. Mislim da je to jako važno i nisam siguran da građani razumeju zašto su ta poglavlja toliko važna. I mislim, uobičajeno da se prvo otvaraju poglavlje 23 pravosuđe, osnovna prava, i poglavlje 24 pravda, sloboda i bezbednost. I otvorili smo naravno poglavlje 35 u koje spade ostala pitanja kod nas, naravno prevashodno pregovori sa administracijom u Prištini. Dakle, ta poglavlja 23 i 24 su u stvari bit, odnosno suština Evropske unije, jer građani vjerojatno ne znaju, u osnovni je to njihov posao, da postoje neki različiti kriterijumi za pristupanje Evropske unije. Osnovni kriterijumi su politički kriterijumi koji podrazumevaju da ta zemlja ispunjava određene uslove, a to je da ima vladavinu demokratije, da ima vladavinu prava, da se poštuju ljudska i manjinska prava. Dakle, to su neke osnovne vrednosti Evropske unije i zbog toga su ova dva poglavlja koja baš te stvari praktično tangiraju, toliko važne, zbog toga se ona prva otvaraju i poslednja zatvaraju. Dakle, nije to nikakav specijalan slučaj, nismo mi to dobili nešto, neki poseban vruć krompir, da to tako nazovem, nego jednostavno to je praksa, to je najnormalnija stvar. U to spada naravno i borba protiv korupcije i organizovanog kriminala, što smo mi krenuli i ranije, usvojili smo i strategiju borbe protiv korupcije, akcioni plan, i krenuli u ozbiljnu borbu protiv korupcije i organizovanog kriminala. Dakle, mi smo u neke smo stvari anticipirali, krenuli smo ranije u njih pre nego što smo ušli u proces pristupanja Evropske unije. Što se tiče ovih zakona koje treba da usvoji Skupština Republike Srbije, mislim da tih tri meseca ili koliko ćemo izgubiti nije nešto što je od suštinskog značaja, jer proces pristupanja traje prilično dugo. Znate, on nije oročen neko određeno vreme, nego on traje onoliko koliko je potrebno. I mislim da je za Srbiju mnogo važnije, što je pokazalo da građani razumeju da mi izvršimo reformu našeg društva. To je mnogo važnije nego sam trenutak pristupanja Evropskoj uniji. Pristupit ćemo Evropskoj uniji onog trenutka kad budemo bili spremni. Ja ne bih voleo da napravimo grešku koju su napravili Bugarska i Rumunija i Evropska unija zajedno sa njima, koji ih je primila u članstvo pre nego što su oni realno bili spremni za ispunjavanje onih ekonomskih kriterijuma, a to je sposobnost borbe na jedinstvenom tržištu. Za to moramo da se spremimo, za to nam treba vreme. Ali istinu govoreći, zamerke nikada i nisu bile na račun dinamike usvajanja propisa u našem parlamentu. Ono što je pre negde bila zamerka jeste primjena u praksi i odnosno postavljalo se dosta često pitanje da li se ti propisi možda negde i prebrzo usvajaju. Pa, mi smo imali i u prošlom sazivu parlamenta veliki broj zakona koji je usvojen, pa tadašnja vlada, znači, nije bila sposobna da sprovede. I ne samo da sprovede te zakone, nego da sprovede promene koje sigurno se dešavaju u društvu kad usvojite određene standarde. Nas Evropska unija ne prisiljava da mi usvojimo standarde koje ne možemo da primenimo. Ona nas pita do kog stadijuma možemo da podižemo tu lestvicu o kojoj stalno Srpska napredna stranka govori, i onda, ukoliko smo spremni kao društvo da je preskočimo i da idemo dalje, utoliko bolje. To će nas sve manje koštati u budućnosti. Zbog toga je vrlo važno da sve one zakone dobro pripremimo, dobro usvojimo i dobro primenimo. Znači, da idu sa njima jedan veliki broj podzakonskih akata koje možemo kao društvo da sprovedemo. Znači, zbog toga u ovom procesu ne učestvuje samo vlada, ministarstva, pregovarački timovi, parlament, koji sada dobija potpuno drugu dimenziju i na težini, nego treba da učestvuje i taj civilni sektor i određena udruženja, strukovna udruženja, ekspertski timovi, koji će kao jedan deo odijuma dati određene svoja mišljenja na to koliko smo sposobni da te standarde primenimo u svakodnevnom životu. A koliko se vodilo računa o tome da ti zakoni, dakle, koji se usklađuju sa evropskom praksom, zaista budu primenljivi ovde u Srbiji, pošto su u periodu iza nas, dakle, u jednom dužem periodu zamerke bile i na to da su mnogi, dakle, kopije evropskih zakona, pa u tom smislu nisu, dakle, potpuno primenljivi u Srbiji? Ova vlada i Narodna skupština Republike Srbije, sada govorim o ovih 18 meseci, donela jednu veoma važnu odluku. Dakle, mi nismo usvojili ni jedan zakon koji je tražila Evropska unija zbog usklađivanja našeg zakonodavstva sa evropskim, a da taj zakon ne možemo da primenimo u praksi. Vrlo smo vodili računa o tome da organizujemo veliki broj javnih slušanja, da uključimo u rad parlamenta pred usvajanje nekog zakona i sindikate, i civilni sektor, i nevladine organizacije, i građane Srbije. Da svi mogu da kažu svoje mišljenje i da upravo uskladimo taj zakon koji propisuje Evropska unija i koji je nužno za sve zemlje, pa i za Srbiju, sa njihovim zakonodavstvom. E, to je jedna novina koju je ova Narodna skupština, ovaj saziv koji
na neki način još uvek traje, uveo i to građani dobro razumeju i zbog toga građani Srbije daju veliku podršku ne samo procesu pridruživanja Evropskoj uniji, nego upravo i nama kao koaliciji da nastavimo tim putem. Ipak, recite. Da se nadovežem na ovo što je Dubrovka rekla. Činjenica je da smo mi ponekad, rekao bih, u praksi pokušavamo da budemo veći katolici od pape i usvajali smo mnogobrojne zakone gde smo malo trčali pred rudo, što bi rekao naš narod, u pokušaju da potpuno prilagodimo naše zakone evropskim direktivama, što se u praksi pokazalo vrlo često kao pogrešno. Zato što jednostavno naše tržište nekad nije spremno za potpunu primjenu svih evropskih zakona. Ima vremena da se ti zakoni u potpunosti usklade. Dakle, moramo da budemo jako pametni u ovom procesu pristupanja i da zaista zakone prilagođavamo našim realnim trenutnim potrebama i mogućnostima. A lako ćemo izvršiti 2-3 izmene u zakonu u nekim amandmanima ili izmenama zakona u nekom trenutku kada to bude bilo potrebno. Dakle, treba da idemo vrlo postupno i treba da usvojimo zakone, one koji su primenljivi u datom momentu. Drugo, moramo biti svesni još jedne vrlo važne stvari, a to je da se direktive Evropske unije stalno menjaju. Tako da dok mi stignemo do pristupanja, neke zakone ćemo ponovo morati da menjamo čak i kad ih sada usvojimo, zato što jednostavno direktiva se promeni i vi morate da se prilagodite onome što je najsvežije zakonodavstvo Evropske unije. A mi smo u obavezi da prihvatimo apsolutno kompletno zakonodavstvo Evropske unije, takozvani acquis communautaire, i da ga delotvorno primenimo, kako se kaže u onom jednom kriterijumu. Dakle, moramo da primenjujemo, nije dovoljno samo usvojiti. Nije samo sav teret na Narodnoj skupštini Republike Srbije, nego i na vladi koja to mora sve da primeni u praksi u potpunosti. Ali javnost mora da bude potpuno informisana o zakonima koje usvaja ne samo Skupština, nego koji treba svakodnevni postupku, znači građani da primenjuju. Zbog toga što imamo zamenu teza vrlo često. Znači, mi imamo određene probleme po pitanju nekih tema, kao što su autorska prava, genetski modifikovane organizmi. Znači, imamo priču, recimo, o primjeni trgovinskog sporazuma, pitanje, znači, prometa poljoprivrednih proizvoda. Znači, sve to, ali mi, znači, moramo da izađemo jasno pred građane bez ikakvog, znači, detalja da nešto sakrijemo kao informacija šta je to što dobijamo, a šta je to što gubimo. Znači, u svakom trenutku moramo da sagledamo obe strane i zbog čega je u stvari taj evropski put nama u stvari šansa da mi se iznutra razvijemo i ekonomski, ako hoćete, i sociološki, i društveno, kako god. Da promenimo svest, ono što govore. Dodala bih samo par rečenica, slažući se naravno sa kolegama o ovome što su do sada rekli. Znači, ceo postupak pregovora Srbije sa Evropskom unijom mora da bude transparentan. Od početka do kraja. To je nešto o čemu ćemo posebno kao parlament, vršići svoju kontrolnu i nadzornu ulogu, voditi račun. Znači, u svakom trenutku ćemo mi, narodni poslanici, kroz odbore i kroz parlament, pozivati pregovarački tim i dobijati informacije, znači, o samom toku pregovora, o problemima, o skriningu uopšte i to prenositi građanima Srbije. Građani Srbije shvataju da je naš cilj da u Evropsku uniju uđemo do 2020. godine. Kako bi Srbija dobila, ušla u tih 7 godina raspodele sredstava i kako bi svaki građanin upravo osetio benefit ulaska u Evropsku uniju. Evo, nadovezala bih se na to svakako, ali pre toga, da li uoči otvaranja određenih poglavlja možemo očekivati da se neki zakoni vrate na doradu, odnosno da li možemo očekivati veći broj zahteva za izmene i dopune zakona u narednom periodu? Onim informacijama, imali smo relativno skoro pre 10 dana jedna delegacija Odbora za evropske integracije sa gospodinom Danielsonom, nećete mi zameriti ako pogrešim, predsjednikom direktorata Evropske komisije, koji nam je rekao da u ovom trenutku će fokus biti na ova tri poglavlja i neće se otvarati nova. Baš sam ga ja pitao zato što se spekulisalo u javnosti da treba se otvori poglavlje 32 koje se tiče kontrole finansijskih sredstava. I pitao sam ga da li će i to poglavlje biti uskoro otvoreno. Ne, rekao je u ovom trenutku je fokus na ova tri poglavlja koja su, kažem, krucijalna inače bila za nas, nažalost, i poglavlje 35, mada ne mora bude nažalost, jer tu ima dosta tema koji nas vrlo zanimaju i od suštinskog značaja Srbije. Dakle, mislim da u ovom trenutku ćemo se fokusirati na ova tri poglavlja i barem u ovih prvih 6 meseci predsedavanja Grčke Evropskom unijom, kako je rekao gospodin Danielson, on ima te informacije sasvim sigurno tačne, neće se otvarati ili bar bi tako trebalo bude nijedno drugo poglavlje. Dakle, mislim da novi saziv parlamenta će morati da stavi naglasak na one zakone koji tangiraju prevashodno ove teme, dakle,
pravosuđe, pravda, sloboda, bezbednost i osnovna prava. Jedna rečenica, samo bez obzira što sada neće biti otvoreno poglavlje 32 kontrola finansijskih sredstava, parlament ide u susret i otvaranju tog poglavlja. Evo reću vam vrlo konkretno na koji način. Znači, parlament će pojačati svoju nadzornu ulogu tako što će u parlamentu biti ugrađen softver kao u mnogim evropskim zemljama, kao u Brazilu, na osnovu kojih će dnevno biti praćeno od strane narodnih poslanika i strane kontrolnih službi, pratećih službi u parlamentu, dnevno će biti praćena potrošnja budžeta. Znači, to je jedan vrlo važan projekat koji finansiraju Ujedinjene nacije i Švajcarska agencija za razvoj. Dakle, srpski budžet neće biti uopšte na taj način dodatno opterećen, a imaćemo jednu veoma važnu poziciju i kada budemo otvorili poglavlje 32. Ali i to poglavlje 32 nije neki bauk. On treba u stvari da nas nauči kako da napravimo održiv budžet. Znači, to je suština. I kako da ga kontrolišemo. Načeli ste temu građana, značaja njihove informisanosti i transparentnosti na kojoj ćete insistirati u narednom periodu. Šta vama govori podatak da 68% građana, kako je istraživanje pokazalo, dakle, veruje da su reforme dobre za nas, za bolje uređenje Srbije, da to nije, dakle, ovaj cilj već sredstvo za bolji život ovde? Pošto je tu bilo zamena teze. U stvari je rezultat rada ove vlade i ove koalicije koja je, znači, ovih za godinu i po dana uspela da zaista povuče velike poteze, da napravi velike iskorake u uvođenju politike i da to pokazuje da smo mi na pravom putu i da sadašnja koalicija i da ovaj sastav praktično poslaničke liste pokazuje da, otprilike, ja mislim da sigurno oko 40% su poslanici sa iskustvom koji su već učestvovali u ovom procesu i da samo dopunja svoje redove sa ljudima koji će pomoći u svemu ovom. Vidjet ćemo kako će izgledati naredni saziv, dakle, skupštinski. Znamo da je ovaj bio vrlo raznovrstan kada su političke partije u pitanju. Koliko je to otežalo ili olakšalo dinamiku? Dakle, pošto su ovo ipak teme koje zahtevaju određeni konsenzus obzirom za sud nesumnjivog, znači, čini mi se, 46 da je bilo u prošlom sazivu parlamenta. I 27 koje su činile vladu. Dakle, to je očigledno bilo neodrživo i očigledno jedan od razloga zašto su zaista bili neophodni izbori, šta god bilo ko od nas mislio lično, pritom ja nemam ništa protiv da se razumemo, ali verovatno pripadnici nekih drugih stranaka možda imaju nešto protiv toga što se održavaju izbori, ali izbori su zaista bili neophodni jer je bila potrebna jedna ozbiljna konsolidacija političke scene. Generalno u Srbiji je potrebna jedna konsolidovana politička scena, jedna grupa ljudi koja je spremna da u krajnjem slučaju zagrize neke zalogaje koji su možda baš nisu tako prijatni da se zagrizu. Jer pred nas čekaju vrlo ozbiljne reforme i jedna od reformi jeste nešto ovo što govorimo, što je vrlo važno, što građani razumeju u kom pravcu mi treba da idemo. I to je nešto o čemu govori i predsednik stranke koje ja pripadam, gospodin Ljajić, i prvi potpredsednik vlade, gospodin Vučić, da je jedna od stvari koju moramo da radimo jeste da promenimo našu svest, mislim, svih nas građana Republike Srbije. I mislim da i to je jedan od uslova, mada taj nije na listi onih uslova koje Evropska unija pred nas postavlja, jedan od uslova za pristupanje Evropskoj uniji jeste upravo to da promenimo našu svest. A to će reći, ovakvi podaci me raduju, jer to znači da naši građani zaista razumeju da mi moramo da se reformišemo i, nažalost, morat ćemo da preduzmemo i veliki broj koraka koji možda neće biti toliko popularni, ali će biti dugoročno za dobrobit ovog naroda. Zbog toga mislim da su izbori bili jako potrebni i zbog toga mislim da je jako važno da napravimo jednu ozbiljnu konsolidaciju političke scene Srbije. Drago mi je da se u tome, verujem, u potpunosti slažemo. Dakle, rezultati istraživanja su ohrabrujući. Apsolutno su ohrabrujući. Budući parlament i buduća vlada će praktično pratiti ovu želju građana. Mi ne smemo razočarati, nikada nije bilo 68%, možda početkom 2000. godine. Pre par godina je, naprotiv, taj procenat podrške građana Srbije za ulazak u Evropsku uniju spao na čak nekih ispod 40%. Ovo je jedno ogromno poverenje građana Srbije. Mi to poverenje ćemo u svakom slučaju opravdati. U parlamentu smo do sada imali samo jednu stranku, to je Demokratska stranka Srbije, koja nije podržavala evropski put Srbije. Sve ostale stranke su na ovom putu manje više jedinstvene, ali sa ovim sada većim kapacitetom koji će dobiti Srpska napredna stranka i koalicije, stranke koju ona predvodi, očekujemo još brži put ka Evropskoj uniji. I evo da se vratimo onda za kraj na početak priče, dakle, posao tek predstoji.
posao tek predstoji i mislim da je svima nama kao prvi na listi gospodin Vučić pokazao svojim ličnim primjerom suštinski kako možete menjati stvari u politici. Ukoliko prvi krenete sami da pravite određene korake koje će napraviti velike promjene, samim tim možete da menjate praktično i ono što je vaše okruženje i ono što je benefit upravo onog puta kojim ste krenuli, a to je ovaj evropski put. Mnogo vam hvala što ste izdvojili vrijeme i što ste bili naši gosti.